Dobar dan. Ja sam profesor dr. Nada Kostić, inače samostalna poslanica u parlamentu Srbije. Obzirom da sam samostalna, ja nemam pravo na skupštinsko pitanje, pa bi iskoristila ovu priliku da samo u par reči, odnosno rečenica, kažem nešto što bi bilo moje skupštinsko pitanje, a onda, obzirom da se uvek objedini jako veliki broj tih zakona, zadržala bi se na ona dva koja mislim da su najvažnija. Prvo, kao skupštinsko pitanje bi samo pomenula ono što je gorući, aktuelni problem, a to je problem Kosova i Južne Srbije. Sad više nije ni samo Kosovo, nego Južna Srbija. Ja sam, obzirom da i predsjednik rekao da nema rešenja i obzirom da Narodna skupština nije zasedala po tom pitanju da se čuje mišljenje nas koji smo predstavnici naroda, a mislim da smo mi zaista centar da bi se mogla čuti mnoga mišljenja i dobra i loša i moguće i nemoguća, i da prvo mi prodiskutujemo o tome i na taj način pomognemo vlasti, odnosno predsjedniku da donese rešenje, da se čuje glas naroda. Znači, ja sam sama na videu zapravo možete naći pod profesor dr. Nada Kostić Južna Srbija video gde ja opširno 20 minuta govorim o svom rešenju, a Blic je kasnije samo to izmontirao i dao iz nekog drugog videa isključeno, kao da to ne postoji, međutim to postoji i koga interesuje može da pogleda. E sad, znači, to je populaciona politika. Mi smo Kosovo izgubili još davno populacionom politikom, još Josipa Broza Tita, koji je naravno iz Albanije, da kažem, uvozio Albance na Kosovo i tako oni posle svojim natalitetom jačali, a za to vreme su se i Srbi povlačili na neki način i sve ove vlasti i preko posle Slobodana Miloševića i do današnjih dana su davale mogućnost Srbima sa Kosova pa i iz Južne Srbije da se povuku ovde najviše u Beograd, a i u ostale delove čitave Srbije. Tako da ja mislim da onako kako smo izgubili, tako ga treba vratiti. Ono se neće vratiti za jedan dan, ali kroz godine budućnosti, ako Srbi koji su prodali, imaju sad ovde nešto, prodaju i vrate se, odnosno država je ta koja treba da im omogući vraćanje i koja treba da im omogući sva građanska prava koja su jednaka sa ostalim Albancima i ostalim, znači, narodima koji, i nacionalnostima koje žive tamo. To je jako bitno, naročito zbog Južne Srbije, jer vidite da pojam razgraničenja polako izlazi na površinu, se zapravo odnosi na ideju da se Preševo, Bujanovac, Medveđa, da se čitava ta Preševska dolina pripoji Kosovu i da se, znači, ne izgubi samo Kosovo, nego izgubi i dobar deo Srbije. E, to je ono što nije bilo, mi znamo da smo etničkim putem Kosovo izgubili i da nije manje više da ćemo ga mi ovde priznati ili nećemo, nije bitno, ali nećemo sada gubiti dalje deo po deo Srbije. Znači, tu mi kao Srbi moramo da nađemo rešenje i da se usprotivimo. Ne možemo to skrštenih ruku da posmatramo, pa kada se desi, onda da pričamo da se desilo. Znači, sada, dok je to u jeku razmatranja, kada se i Amerika uključila u čitav ovaj proces, onda treba, znači, naći rešenje da briselski sporazumi ne ostanu, što kažu, samo slovo na papiru i to prazno, već da budu ispunjeni nekim uslovima za te Srbe koji bi se vratili i koji bi kasnije življenjem, tako, rađanjem dece i stvaranjem nataliteta kroz godine mogli da budu neki garant za budućnost, da to ne bude definitivno izgubljeno. Ujedinjene nacije treba uvući u celu priču, naročito UNICEF. UNICEF je jako bitan zbog zaštite naših svetinja koje imamo na Kosovu i svega toga, i time se duh Srba i srpstva sa tih prostora čuva. To je moje neko rešenje, zapravo moj predlog rešenja, naravno uz mogućnost da se doradi od strane stručnih ljudi koji se time bave, ali to je okvir.